Gde ste, braćo? Evo, Đurketa. Kao što vidite, danas ćemo da rangiramo sve srpske slatkiše. Znači, prvo idemo sa Bajaderom. Meni ona nije leš, nije nešto, ali ovako kao nije smeće, nije C, tako da ću staviti negde otprilike B. Mislim, jeste, ja volim Bajaderu da jedem, ali više ono A. E sad, bonbon, skub, brate, mili, malo je sranje. Tako da je po meni, da kažem, C otprilike, ali nešto najgore. E sada, Čoko biskvit, meni je on okej, ali ipak mi je malo gori od Bajadere, jer nekako da kažem ne mogu da ga jedem i skup kod đava. E sada, domaćica. Domaćica je dobra, ali kako se zove, negde otprilike C, da kažem. Malo nije toliko loše, ali okej. E sad dalje, Smoki. Ovaj čokoladni Smoki, brate mili, meni je on super. Tako da kažem S. E sada, obična domaćica. Meni jeste dobro, ali nekako da kažem, malo mi je... Ne znam kako da kažem, malo mi je čudno ovako. Tako da B. E sada, Aeroklem, blok, on mi je, brate mili, super. E sad ove vafle, ovo mi je malo sranje, tako da idemo ovde. E, ovaj fazon, meni je ovo smeće. Galeb čokolada, brate mili, meni je otprilike ko karton neki, tako da smeće. E, ovo sranje, ovo bukvalno izgleda ko brabonjci, ali brate mili, dobro je, za te pare i sve ostalo dobro je, tako da A. Jafa, naravno, ide S. Karamela, dobro je, nije loše, ali onako, tako da C negde. Malo ispred ovoga, ovaj bonbon ide ovde. E sada dalje, ide ovaj Pinky, ne znam, ja nikad nisam bio, tako da otprilike smeće. Kik je malo tvrdo, ali je dobro. Ništa još u Bajaderu, bolje od domaćice, ali Čiko biskvit malo je bolje od domaćice. E, ovo je meni sranje, tako da ide u smeće. Bananica je goated, tako da S. Medeno srce, ono mi je goated, ali nije toliko, tako da A. Sad idemo menaž. Ja sam jedan od ljudi koji voli menaž, tako da otprilike mi je malo gore od domaćice, ali ono otprilike dobro. E sad, marshmallow volim, ali kao... Ne volim toliko da ga jedem, tako da B, otprilike B plus A minus. E sada, najlepše želje, meni je to goated, tako da ide u S. Obično ove najlepše želje, ne, ove najlepše želje idu mi u B, jer nisam, to jest idu u smeće, nisam ih jeo, ali ove obične najlepše želje idu u A. E sad ove napolitanke, one su mi dobre, ali ovako, onako. Tako da B ide ovde, ide tu. E sad dalje idemo mi za njam. Njam mi je otprilike C. Dalje no problem, to mi je negde C. Noblice su mi B. Petit bear, to je šalim se, Petit bear mi je A noblice su S, goated. Petit bear mi je otprilike najbolje odavde. Piškote, brate smeće. Ne volim ih uopšte. Plazma kocka nije loša, tako da A. Hasato smeće. Tucku B. Plazma goated, naravno. Štrudle ne volim toliko, tako da C, najgore. Sweet, smeće, wellness, od limuna i ovoga smeće. Za, C najgore, zlatni pek, A. Ovo, čajni kolutići, smeće. Ovo neki vita, otprilike B jedva. Ovo mi je dobro za divno čudo, tako da A. La, smeće, brate mili. Plazma ova plus je B. I Vita Nova je C. Tako da ono.